Nastavljamo program dalje, poštovani gledalci, i eto sad, prebacujemo se dakle, na malo druge teme. Manifestacije, internacionalno takmičenje, dakle, u pripremanju jela, gastronomiji, gurmanlucima itd., koje je trajalo 3, odnosno 4 dana ovde u Nišu. Kruna te manifestacije jeste bilo poslednje veče kad je bio izbor za mis. Na tom izboru za mis učestvovali su devojke iz čitave Srbije, a jedna naša Nišlika osvojila je titulu, lentu, krunu, šta već sve. Katarina Đorđević, mis turizma jugoistočne Srbije. Dobrodošla, hvala što ste ovde. Tako je, bolje vas našlo, dobar dan. Katarina, koliko se dugo ti baviš ovim poslom, s obzirom da si, na to da si i prošle godine bila mis Niša, šta već? Tako je. Pre svega da vas uvedem u priču, bavim se 6 godina profesionalnim manekenstvom. Prošle godine sam bila mis Niša, tako da ovog puta sam predstavljala Srbiju i pobedila za mis turizma jugoistočna Srbija. Znači, to je bilo takmičenje na ovaj nacionalnom nivou, ako tako, tako mogu je, da kažem. Koje su se sve nagrade dodeljivale na samom takmičenju? Mis prva i druga pratilja dobile su pehare, putovanje u Grčkoj. Krunu sam ja dobila. Čestitke. Tako da, uglavnom, glavna ta nagrada bilo je putovanje za 2 osobe u Grčkoj. Dobro, ko je bio u žiriju, kakvi su bili komentari? Kakvi su bili komentari vezano za celu manifestaciju i celu organizaciju? Pa mogu da vam kažem da smo se izuzetno dugo pripremali za ovo takmičenje. Trajalo je oko 1 mesec dana. 4 dana, znači to je bilo završno veče izbora za mis. U žiriju bili su sve sami stranci, Rusi, Mađari i još neki sada tačno ne mogu da vam kažem. Stvarno bilo je prelepo videti sve to, upoznati nove ljude. Mislim, to je ipak za mene još jedno novo iskustvo. Malo pre si rekla 6 godina si u ovome. Ti imaš 21, dakle krenula si sa 15-16 godina. Kako izgleda živeti u takvom svetu, u tom poslu? Pa mogu ti reći... Da li je malo reći... drugačije od onoga što možemo da vidimo na televiziji? Pa ranije sam se bavila nekim drugim sportom. Onda sa drugaricom sam krenula na manekenstvu. Onda je to počelo nekako da me zanima i jednostavno videla sam da me kamere, publika vole, tako da mi je to pošlo za ruku. Dobro, i koji su tvoji planovi? Eto sad imamo pehar, imamo lentu prošle godine. Mis Niša, šta sad idemo dalje? Pa sledeće godine... Imaš neke ponude za inostranstvo? Da, sledeće godine ću predstavljati Srbiju u Rimu. Tamo će biti takmičenje izbor za mis sveta. Tako da nadam se da će proći sve okej. Inače... Znači, predstavljaćeš Srbiju na takmičenju za... To je u stvari kao neka predkvalifikacija ili kvalifikacija, kako to? Ko sve učestvuje? Pa tu će biti iz svake države po jedna učesnica. Znači, koja je bila mis svog grada. Tako da ćemo mi sve zajedno nekako izgurat ćemo, valjda. Dobro, sad uskoro, jer ima nešto skorije vreme. Ja znam da će sad ponovo neki izbor za mis uskoro ovde u Nišu. Ali ovako, što se tiče tebe... Pa što se tiče mene, imamo kampanju za neki novi časopis. Tu će biti sve sami modeli iz našeg grada. Tako da tu predstavljamo kupaće kostime, haljine i slično. Evo gledamo neke slike upravo. To je verovatno sa izbora za... Da, da. Dobila sam i ovaj zlatnik sa našim grbom. A kaži mi, Katarina, kad si već spomenula Niš, eto to je jedno od poslednjih pitanja, koliko... Niš, naš grad, ima devojaka koje se bave ovim poslom onako profesionalno, ako tako mogu da kažem. Pa reći ću ti da ih ima dosta. Spomenuću i da ima dosta devojaka koje stvarno lepo izgledaju, ali su tremaroši, tako da bi im ja savjetovala da slobodno pokušaju, jer ja sam sasvim slučajno upala u ovom poslu i posrećila mi se. Katarina, želim ti puno sreće i uspeha u daljem radu. I hvala što si bila gošća jutarnjeg programa Niške televizije. Poštovani gledalci,